Ruke pričaju zajedno sa nama, hteli mi to ili ne. Ruke vole da pričaju. I najgore što bih mogao da vam kažem je da ne mašete rukama. Opustimo se i samo ih pustimo da pričaju. Dozvolimo im da kažu šta imaju, jer će u suprotnom uvek naći načina da progovore, da nas ometu ili da nas odaju. Razvoj i značenje gestova u mnogome zavisi, zamislite, od jednog prsta, i to palca. Može se čak reći da je palac stvorio čoveka, jer kad se palac odvoji od šake, tada je čovek mogao da čini mnogo složenije pokrete i da pravi i koristi komplikovanije oruđa i oružja i da hvata finije, ali i veće predmete. I zato engleski zoolog, sociobiolog i zamislite slikar nadrealista Desmond Morris, koji je proučavao ponašanje ljudi, gestove deli na hvatove snage i hvatove preciznosti. Lično volim da ih nazivam oružja i oruđa. Ruke mogu imati različitu ulogu u različitim situacijama. Isto tako i korišćenje ruku, pojačano korišćenje ruku može biti poželjno u određenim situacijama ukoliko držimo neku prezentaciju ili objašnjavamo kolegama neki proces rada. Ukoliko smo s druge strane na nekom sastanku, pogotovo sa eksternim klijentima ili prilikom nekih pregovora, ne bi trebalo mnogo da koristimo ruke i da mašemo rukama, s obzirom da to može odati potpuno pogrešnu poruku. To može davati znak da nismo sigurni u to što pričamo, pa nam ruke pokušavaju nadomestiti našu priču ili pak može davati signal da smo nesigurni i da negde, ako je u pitanju pregovaranje, nismo baš u dobroj poziciji ukoliko mnogo koristimo ruke. Među oružjima je najsnažniji malj, šaka. Stegnuta u pesnicu govori o snazi i odlučnosti koja, kao kakav malj, razbija sve druge argumente. I ako u svom govoru povežemo ovaj gest sa nekim verbalnim pojmom, tom pojmu, toj reči, dajemo posebnu snagu. Ali, uvek ima to ali da sve pokvari. Bilo koji gest koji se previše puta ponovi i nekontrolisano koristi, postaje svoja suprotnost i počne da radi protiv govornika. Odaje njegovu nemoć i potrebu za poštapalicama. Ako malj našeg govornika previše puta mlatne kroz vazduh, to nam pokazuje da ni on nije siguran u to što govori, pa ima potrebu da nama, svojim sagovornicima, zakucava svoje ideje u glavu. A niko ne voli da ga udaraju čekićem u glavu. Ruke će uvek govoriti zajedno sa nama, hteli mi to ili ne. Ali lako se prepozna, verovatno i na nekom nesvesnom nivou, da li ta gestikulacija govori i prati priču sagovornika ili pak priča neku svoju odvojenu priču, pa nekada možemo dobiti poruke koje mogu izgledati agresivno, koje mogu izgledati neprijateljski i nepodržavajući. U korporativnom svetu, u nekoj prijatnoj atmosferi i u konstruktivnoj i pozitivnoj korporativnoj kulturi, iz iskustva bih rekla da se jako retko može desiti da nas ruke izdaju u smislu da šalju agresivnu poruku. Mišljena sam da ukoliko svako od nas radi na sebi, na svom samopouzdanju i na asertivnosti, ruke će nekako prirodno pratiti i naše emotivno stanje prilikom tih iskaza ili u određenim situacijama, kao i sam tok misli i emocija koje želimo da pošaljemo sagovorniku. Tu je i sekira ili satara koja odseca delove kojih čovek želi da se reši. Palac pripojen šaci koja je ravna i ispravljena u produžetku podlaktice sa kojom čini celinu i pokreće se od ozgo na dole iz lakta. Tim pokretom mi možemo neverbalno da pokažemo šta bismo uradili nekome o kome govorimo, a da o toj osobi verbalno ništa loše ne kažemo. Čak da tu osobu hvalimo. Kaži prst može da se pretvori u prut kojim nas grde i kažnjavaju, lupaju packe. Ali kaži prst može postati i bodež ili strela koja pogađa tačno u metu, vrlo precizno ubada problem ili rešenje.
Ali ako previše puta nekoga ubodemo bodežom, tome ćemo naneti bol. A to činimo samo zato što postajemo agresivni iz nemoći. Osećanja koje nam potpuno oduzima samopouzdanje. Zato dobrom pripremom, planiranjem i redovnom vežbom samopouzdanje će nam samo rasti.